Zdravo, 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 gde ste vas dvoje? Jeste videli o čemu ja sve danas pričam? Pa nismo, jel trebalo? Ne, ne, samo da vam kažem, ono, iz ideje da kao mi je nekako film, pozorište, kultura i tako dalje, ono, na prvom mestu, muzika i provod, to neću nikada zaboravim, onda dođeš u situaciju da možeš da pričaš o aktualnim političkim situacijama i da se brineš i za novac, i za okruženje, i za zveckane oružjem. I to nam je što nam je, ali onda dođete... Ajmo mi o kulturi. Ajmo mi o nečem što je i kultura i što je lepo i što nas vodi u neka najlepša stara vremena. Snimili ste film. Dečiji film, što je jako važno. To je najvažnije. Za odrasle i najviše za roditelje. Dobro. Nećeš verovati, da. Pa i za ujke, i za tetka, i nemoj samo za roze. I za bake, i za deke, i tako je. Baš je jedan onako poučan i emotivan film. I ja pričam, eto, da u mojoj generaciji bilo je onako da sve nas sa školama vode da gledamo neke dečije filmove. Bio je Suncokret, bio je Ptice koje nikad ne polete, to je nekako moja generacija. A evo sad gledam, uopšte nema. Moje dete, na primjer, nema filmova koje ide da gleda. Leto kad sam naučila da leti. To je sad. Tako je, to je sad. I evo, mi smo ovaj drugi film koji je napravljen u posljednjih 10 godina, je li tako? Koji je onako za decu i baš smo ponosni i ovaj, mislim da svi trebaju da idu da ga gledaju. Rasko, gospodine, izvolite. Svetska premijera. Sve dobro, hvala. Boško, drago da te vidim. Svetska premijera je bila u Nišu na 57. susretima filma Vučije Bobice i onako, znaš da je tu 2500 ljudi, onako, sedi na otvore. Ozbiljna publika. Niš ima tradiciju da ima dobar ukus, pre svega. I to je nekako takođe bitno. I mera, i ukus, i da nagradi one koji su vredni. Jeste, i ako tamo, kažemo, prođe film, odnosno dopadne se, u stvari, čim osjetiš reakcije publike, sve ti jasno. I to je neki pokazatelj. Zato često naši producenti, reditelji, ako imaju priliku, prikažu premijeru na niškim susretima i onda ide premijera u oktobru u Beogradu ili već u novembru. Da vas pitam samo nešto. Zašto Vučije Bobice? Mada mogu i da pretpostavim. Sa druge strane, odmah moram da kažem, ja sam prvo čitao sinopsis, neki tu priču. Vučije Bobice je vezano za Bobice, to je bobičasto voće, a one su otrovne u tom trenutku i dešava se da naša čerka u filmu... Nemoj da spojluješ. Neću da prepričavam, ali da ona to proba i tako dalje, to je u jednom datom trenutku. I sad, to je već dramaturški deo, to mora publika da otkrije. Dobro, i znate šta, čim sam čitao ovo stvarno, ne zato što su mi posle napisali, ali mi smo svi gledali taj film, taj stari film, o detetu koje ode iz grada, ode kod dede u planinu i onda ozdravi. A jako je. Posljednja trka, tako se zove. Ja sam to pominjao ovih dana, Zimzelen, odnosno posljednja trka. Svi smo gledali te filmi. To je toliko lep film. Div. Toliko lep film o detetu koji se odmetne u planinu kod dede i tamo počne da živi, prodiše, ozdravi i onda se vrati u grad i ne završi se lepo taj film, jer bolesti nekada nisu naivne. Ali ideja ovog filma, ne samo da priča o begu u prirodu, nego i da priča o tim porodicama koje nisu baš najbolje moguće. Pa jeste, nas dvoje smo imali taj nezahvalni zadatak. 90% naših snimljenih scena jeste da se nas dvoje svađamo. I reditelj je to lepo zamislio da je sve iz detetovog oka. Da, način na koji dete vidi i kako ono utiče, kako na njega utiču te svađe. I to je onako zaista potresno, mislim, i nekako gledaš i kao roditelje, ja sam i danas roditelj, i baš smo imali te neke scene kada smo se nas dvoje svađali, kada je reditelj stavio decu da gledaju te svađe. I jeste to negde u filmu možda i prenaglašeno, ali baš zato što to tako deluje na decu. I način na koji se oni bore sa svađama roditelja i koji su njihovi mehanizmi odbrane, u principu je to neki beg i tuga. To je u stvari taj kontrapunkt dramaturški gde se, da bi to, mi smo čak i ublažili ono koliko smo mogli. Da, reditelj je htio još, ali mi smo i ovako dovoljno strašili. Ali dovoljno je bilo, bitno da je tačno, tačno je, tačan je odnos i tačan je odnos u porodice. Ovo jeste porodični film i to ono, kažem. I to je, mada taj žanar ne postoji, ali mi smo ta porodica. Da ti kažem, tu i tamo se pojavljaju neki filmovi koji su dobri za celu porodicu. Pa iako nije žanrovski najtačnije, onda to može da se pripiše i ima. Filmova ima dosta, bave se različitim temama, a ovo je jedan od onih koji nekako treba da nasledi put Leto kad sam naučila da letim, ali sa druge strane, iz ove disfunkcionalne porodice. Što treba nešto da nas nauči.
svakako je poučan i svakako je za roditelje jako važan i bitan da vidimo kako deca reaguju na te svađe i koliko je to, eto, u današnje vreme mora da se izbegne taj neki način, moramo da obratimo pažnju na to kako se ponašamo i pred decom i koliko je ljubav važna. I ono što je potresno u ovom filmu je meni bilo, jer sam ja tek pre neki dan gledala prvi put ceo film, nisam bila ni u Nišu, ni ovaj, još gdje je bila projekcija. Ja sam se rasplakala dva puta jer taj odnos između brata i sestre, o tome sam pričala, to je na mene ostavilo nekako najveći utisak. Koliko je to lepo, imam starijeg brata i znam kakav je on heroj bio u mojim očima. Ja mlađu sestru. E, pa ti onda znaš. I to su ti, ja kažem, eto, nikad se u istoriji nije desilo da je sestra naudila bratu, ne znam koliko to znate, ali to je za ovaj sestre najveća ljubav neka. I kakav je brat heroj, moj brat je stvarno bio heroj. Ja se izvinjam svim sestrama u ime braće, negde se nekim kulturama to može i da se nekako crta pod neke odnose koje tradicija donosi, ali verujem da ni braća ove nikada ne bi naodili. Jeste, ali to je toliko lepo, eto, u filmu prikazana ta ljubav i koliko se njih dvoje drže. I eto, baš u tim situacijama kada oni misle da se porodica raspada, kako oni reaguju, koliko se drže zajedno, to je jako lepo i emotivno. Ko pored vas igra? Ko pored vas igra? Nada Blam, Duško Radović. Duško Radović, Mita Ilić, Fuad, ne znam, baš puno ima, Srđan Ivanović. Rade Marjanović. Rade Marjanović. Dobro, kada ćemo to moći da gledamo? Eto, već u nedelju nam je premijera u 17:00 u MTS Dorani. Ja sad gledam, pošto pored tebe treba da dođe tvoj kolega iz serije, ali dolazi. Ajte, molim vas, uvedite mi u studio. Reci mi koliko je sati, pa ću ti kažem. Sve ću ti kažem. Čekaj da kažem. Znači, u 17... Ma jok, ne završavamo, samo da ti polako pustiti. Imamo još... 13:15. Imamo još jedno 5 minuta. A pesma je ustartovana. Pesma je ustartovana, hoće da peva. Hoćeš? Neću da pevam, ali mogu da vam pustim premjerno... Teo pesmu, ali... Da, jesi poslao tamo pa da pustim iz režije? Ne, mislio sam ovdje. Ajde, ajde, pusti. Jel može? Jer sam htio da te pitam za taj deo tvoje karijere, ali šta to da mi... Režije da mi kaže što tu je lepo. Dolazi sveće, ne da je dolazi, ne da pričamo o tome. Može? Znači, vremena. Teo sam da te pitam malo pre. Ja sam inače te upoznao i negde je postao svestan postojanja umetnika koji se zove Rasko Janković, pojavio se na televiziji, ali bilo je vezano za muziku. I nekako mi se to činilo jako bitno. Biću tata, je li tako? Da. Ne, pa bi je dobro, pa imao sam album, ono, tad, 97. Pa družili smo se kada je krenulo sve. Sve se menja, samo vas dvojica. Kad je krenulo sve, ili kad je sve krenulo da propada. Nekako te 90-te, ovi pričaju, sad će ovako. E, ali moram nešto da predlazim, pričat ćeš još. Izvoli, dečak. Dođi ovdje kod nas, nije ti prvi put u našem, a drago mi je da te vidim. I zbog toga što su... Evo ovdje, sedi, ovdje će pored mene. E, dobro. Evo ga. Prvo da... Mogu samo prekinuti na trenutak, samo da njega uvedem. Prvo da vam čestitam, vama dvoma. Hvala. Kako ste lepo... Na bebiko. U drugi da kažem, pa ti nisi baš najbolja u tom delu te priče. Prvo to kako ste vas dve doneli tu priču, pa kako ste nas pustili i uvukli, da i ja pomislim da je normalno sad da ti odeš, da se zaljubiš u majku koja ima dete, a da ta ista može i sme da ustari sa nekim omladincem na taj način. Ali čekaj, zar se to ne dešava? Ljubav je ljubav. Mislim, to se dešava vrlo često. Moramo biti toga svesni. Mislim, stvarno je važna tema, ovako sad smješno je, ali stvarno je važna. Ja sam gledala, na primjer, sa svojom ćerkom, koja je tinejdžerka, Sex Education. Ne znam da li si to gledao englesku seriju, koja je božanstvena. Ja sam video to, ali... Fenomenalna. I kada sam dobila da radim ovu kliniču, ja sam rekla, ovo je stvarno važna tema, jer nemamo ništa posvećeno tome tinejdžerskoj generaciji, da im se obraćamo i da im pokažemo da sve to što se njima dešava, da je prosto normalno i da smo to svi mi negde prošli. Sad ne baš tu vrstu odnosa, možda, ali je normalno i prosto dešava se. Ali dešava se. Mislim, žene koje ostanu same u kući, bez partnera, šta drugo rade, dosadno im, imaju malo dete,
budu na društvenim mrežama, takođe njihova generacija koja je na društvenim mrežama, tu se nekako prelaze te neke generacijski jaz i sve je dozvoljeno na mreži. E, kad dođeš u neki stvaran život, malo... Znaš što često pogledam? Ja sam sklon da grešim imena, dok s nekim ne provedem, nek dođe 5-10 puta, Matej Ilić. Matej, ja sam ti kažem. Matija. Matija, eto. Matija. Matija. Dobro, nema za ceo život, ljudi brkaju Mateja. Ja te malo na zapate, bati Mateja. Slušaj, ali ovaj, gledaj da ti kažem, ovaj, vidi si na tebi da si prošao ovo iskustvo i sebe. Brada, malo samo. Zapustio sam se. Jel imaš utisak da ova serija baš naišla na dobar prijem? Onako, ja sam bio, ali ozbiljno, sad ne znam. Ne zezam se. Ja sam bio tužan što sam završila. Znači, ja sam je gledao na repeat kad dođem kući. Bilo mi jako zanimljivo. Što svako od vas je nekako na svoj način i svako od vas je jako zanimljiv. Da. Zajedno sa ovoj Lady... Aleks. Lady Aleks. Aleksandra. Ja mislim da je ovako dobro prošla zato što u seriji ima nešto za svakoga. Apsolutno. Znači, od 7 do 77, što kažu ljudi. 77, okej. To. Dešavalo mi se, recimo... da me sretnu ljudi na ulici i da mi kažu jao, mi svi zajedno gledamo kao seriju, gledamo tebe, gledamo vas i mnogo nam se sviđate i svakome se sviđa nešto drugačije, kako su mi rekli, znači majka i sin idu i kažu da gledaju iste scene, samo da ih doživljavaju na drugačiji način i da im se sviđa... Majke kažu, samo meni da se ne desi ovo da mi sin se zaljubi u ženu sa detetom pa nek ide kako treba. Evo, tako su govorili. Ali da te pita, rekla se, negdje se pročita, si napisala, kao, nemojte da me hejtujete. Jo, moram da ispričam to. Ja to stvarno moram da ispričam. Ja ti znam, tebi se žalila. Nije se žalila, samo mi ispričala. Slušaj, kada bi onda igra suprugu, morao sam da reagujem ja. Ja sam i kod kući, stiže mi se od nekih, nebitno je, dosta poruka. Nisi fair, stvarno nisi fair, on se zaljubio u tebe, zašto to radiš? I ovako gledam, rekao, čemu se radi? I vidim da ja u tom trenutku ostavljam Matiju i rekao, da li je moguće? I šalje Matija i rekao, Matija, što se dešava? Rekao, je moguće da ljudi ovoliko... Mislim, stvarno je onako, oni su se, znači, identifikovali sa nama i izgleda da su nam poverovali, stvarno. Tako da, eto... Dobro da nam veruju. I treba da naberu. Znači da smo dobro to uradili. Da, dobro. Ti, osim ovih tvojih drugara, vojaž između dve žene, ove Lady Alex, a i tvoje bake koja je takođe ovdje bila s nama prošli put u studiju. Tako da, svaka ti čast, ozbiljno. Hvala. Ali znam da ima i otkuda, rekao si prošli put. Da. Ima tog nasleđenog talenta. Ima nešto malo. Jesi gledao njihovu seriju? Ja sam naročito njihove scene. Pa da ti si ovdje muž. Ona mi je pričala da treba snimam jednu seriju. Ja gledam, dobro, i kad se pojavio, kažem, moram da gledam ovo. Naravno, gledam se. Ne, zaista je specifična serija i meni se isto dopada. Znači, ono, ima toliko, to je hiper, ono, produkcija serija, ali ovo je specifično i dobri su oni i dobro rad. Moji klinici su pokidali. Klinici su stvarno pokidali. Znači, sam pitao ove iz Beogradskog dramskog pozorišta, kad je bilo taj Tiho teče Mississippi, pa sad on izlazi, onda ima tek 21-22 godine, dolazi Branka Katić, oni treba se ljube na sceni. U kupaćim kostima. Ja kažem, ja si umro, majke ti, da se, kako ti je bilo? On kaže, pa ništa. Kaži, matki, kako nam je bilo? Matke, matke, reći, matke, ajde. Mi smo se odmah ukačili. Mi smo se odmah ukačili. Jesmo. Znači, nije meni bilo neprijatno da kažem da mi je bilo neprijatno, bukvalno na snimanju. Pa i reći, pa ćete zgazi. Neugodno. Malo mi je neugodno bilo. Da, da. Zašto prva, to mi je bukvalno bio prvi snimajući dan. Jeste. Jer mi smo u jednom danu snimali i kad se upoznajemo i kad raskidamo i onako, pošto je jedan objekat i onda je to, inače, vrlo brzo se snima. I sad to mi je bilo malo neugodno u principu u početku, ali brzo smo se ukačili. Posle se navikao, jesi zažalio što nije bilo više takvih, mislim sad da se šalim, najde me. Meni je najsmješnija bila scena, ne znam, evo, matki, šta će da kaže, ali u krevet, ja sam se toliko smijela. Gdje on treba da kaže prvi put mi je. A to ne sme se priđe nekako granica, vrlo je pipava. Mislim, može da bude jako duhovito, ali nismo smeli da prelazimo granicu toga da bude baš duhovito, nego onako da bude... Umereno. Kaže. Ima samo jedna neugodna situacija koja se nekom možda desila, nekom nije. Sad nećemo da pričamo. To kažeš. Meni su pričali o tom. I sad slušaj, starije kolege. E, sad ti pričali, ti nisi probao. Starije kolege kad su bili mlađi. I ti sad kreneš sa koleginicom ili već, jel, kako, iz lika, to iz lika ide. I uđete u priču. Znači, nije važno, poljubite se ili već to, kako se dogovorite. Uglavnom se vodi računa da... To bude filmski, mislim, da dobro bude slikano, ono je važno kako se vi ljubite. Međutim, neki reditelji traže to malo jače i onda oni kažu cut, stop, a te mi to vam krenulo. A vi se i dalje ljubite. Eto, to je. Ne, nisam ja rekao da se vama desilo. Kažem, šta se dešavalo, su mi govorili o tome. Da, ti nikad nisi to. Dobro, jasno. Situacija. Jasno mi je rastao. E, da vas pitam, nastavite snimanje ove serije?
Pa, 90%. Aj sad, 90%, ovdje bili 15, sada se obećalo da se to nastavi. Ne znamo, ne znamo, pitajte producenta. Ne, ništa, ništa, trebalo bi. Ne smemo ništa da kažemo. Trebalo bi, trebalo bi. Ne smemo ništa da kažemo. Dobro. Kad si ti u pitanju, vidjeli smo te i po serijama i tako dalje. Da, da, ali ovo o čemu ćemo sad da pričamo, jer imamo malo vremena, samo hoću da kažem još jednom, kada je vaš film na repertoaru? Pa, to je vezano za Kids Fest, znači od nedelje, 17 časova, Dom sindikata, znači NTS Dvorana. Hoće ući u bioskopsku... Da, da, ulazi već sad. Od 20. je, da. Ja sam vidio po ovom planu, svaki dan ide film u 40 bioskopa u Srbiji. Ne samo taj film, nego 20... Evo me u nedelju da ga odgledam, a onda da vas zovem poslije da pričamo o tome. Dobro, dobrodošao. I ove, jel pratiš odbojku? Pa ne baš. Ne baš. Pratimo, kako ne? Sad smo videli. Kad izađe, mimohod, samo ga ovako i reci. Pratimo, navijamo, jedno čekamo subotu. Jedna od onih, znaš, šampionki. Jel tako, jedna od onih pre, znaš, kad se gleda odbojke, pa sve Malagorski, non stop samo ona, to je zato što je bila toliko dobra, kao sad ova Bošković. Bošković, a meni drago, zato što se ja zovem Boško, ne možda shvatiš, onako, nije što ne pleđu. Hvala vam puno. Hvala tebi. E pa, reklame. Idu reklame, a onda ti dolaziš u studiju malo da se ispričamo kako, bre, ja igram odbojku godinu dana u Partizanu i onda je bilo da li da izlazim u grad ili da igram odbojku i kažem, idem malo u grad, što ti treba u sljedeći nastup. Pusti ove žene, malo u grad, malo piće, malo da... A opet! Ne, da, žalim se! Ajmo na reklame, ljudi, hvala vam puno što ste bili.